Vučiniću, vi ste se nešto učestili, Boga mi, kod nas i nema veze, drago nam je da možemo da vas ugostimo. Uvijek imate zanimljive priče, uvijek kad donesete nešto aktuelno, nešto drugačije, a pomalo i mistično. Prošli put su nas zamerili kada smo pričali o spomeniku, te niste rekli ovo, niste rekli ono, a ljudi moraju da shvate da vi od braće Templara, vaše braće Templara, ne dobijete uvijek odobrenje da kažete sve. Evo, danas ste dobili blagoslov da možete pričati malo o tarotu, kako se to gleda, kako se zapravo gleda, kako to rade oni tamo preko bare. Pa, u svakom slučaju, dobro vi nama došli i ja se nadam da će imati jednu interesantnu priču, iako nas ne zapale, ili barem vas, o ovoj postavljaju, pa neće, mislim, ništa nismo radili. Hajde, iako nas zapale, bit će toplo. Ja sam želeo, isprovociran nekim naslovima o novinama, ali čovjek valjda ovde, sad se, duže sam vreme, pa se sada ničem ne isprovociram, ali tako, svakojake budalaštine idu okolo, između ostalog pojavljaju se, na primjer, ljudi koji se predstavljaju kao da su neki specijalisti za tarot, pa nažalost mislim da ima veliki broj ljudi koji idu na te gatanje iz tarota i da je to rašireno, pa nekako sam mislio da je zanimljiva tema da se neko pojavi, evo ko ja na primjer, koji bi objasnio šta je tarot, šta je uopšte, šta to znači, kako se u taj tarot gleda, otkad postoji, što bi se reklo, jer mislim kad bi neko ovako znao istinu koju ja mislim da donesem o tarotu, neka onda posle toga razmisli da li da ide da taj tarot kod nekog isprobava svoju sudbinu ili ne. A uglavnom na kraju će te verovatno prihvatiti moje razmišljanje da čovjek svoju sudbinu ne može da pročita iz tarota sigurno, kao što ne može ni iz gledanja u šolju kad se kafa popije ili u pasulj, ja u to ne verujem. Ali ipak priča o tarotu je poprilično zanimljiva. Ja lično, da kažem, bar jedan samo deo koji je privatan u priči, ja sam imao situaciju dok sam živao u Australiji da sam se 2,5 godine zabavljao sa gospođom koja je tamo jedan od najpoznatijih u Australiji. Oni ga zovu tarot reader, ajde u daljem tekstu da to prevedemo kao tumač tarota. Ona je tamo bila i poznata, boga mi, i jako ekonomski uspešna od toga, kuća na dva sprata, bazen, teniski teren i tako dalje. I ja dok sam bio s njom, nešto sam naučio ili sam dosta naučio kako ona gleda u te karte, kako izgleda ta tehnika, šta koja karta znači. I onda sam, da izvini na izrazu, iz zezanja svojim prijateljima čito te karte i malo proučavao. Čak sam napravio jednu zanimljivu industrijsku špionažu, a to je išao sam kod 4-5 najpoznatijih čitača tarota da vidim kako oni to rade, da i odatle iskustvo pokupim. E, iz tog mog iskustva, evo, ajde sad da kažem, ako čovjek prati literaturu i zna kako se to radi, od njih 6 4 su bili totalni amateri koji su se nalupetali da ništa sa tarotom nemaju, znači ono varijanta ciganska, imaš nekog na slovo K, a taj ti želi loše, a dolazi ti neko sa putovanja, doneće ti nešto i tako dalje. 4 totalna lupetanja koje nikakve veze nemaju sa gledanjem u tarot. Jedna je gospođa bila poprilično korektna, što znači da je tačno tumačila karte kako knjige kažu, što bi se reklo, samo što je tamo uobičajen sistem da ti čitači u stvari ulaguju se mušteriji, pa čak i ovi koji tačno rade, tako što neće da im ukažu loše strane ili od dve varijante uvek neku lepšu urade. Znaš kako, da bi dobio pare za gledanje, malo treba i da lepo govoriš. I jedno sam imao iskustvo i to sa poluaboridžankom, ali koja je koristila
halucinogene pečurke, ne znam da li neko nešto zna o tome, to su pečurke koje kada se pojedu izazivaju te halucinacije. Ona je jela te pečurke i čitala taj tarot karte i to je bilo u suštini najzanimljivije što sam od toga doživeo. Čak sam i sam sebe testirao kroz te pečurke i dalje smatram da je to jako dobra stvar, ali pečurke su otrovne, tako da može čovek da uništi organizam od toga. I evo, pričam ovu priču zato što smatram da je velika većina onih koji čitaju tarot, velika većina prevaranata, totalnih prevaranata, i manji broj ljudi koji poštuju neka pravila, ali znači, uglavnom bi savjetovao ovde ljudima da se manu tarota, apsolutno. A zašto to? Neko kaže da su tarot karte dosta precizne, da... E sad, koliko vi mi ispravite, ima nekoliko vrste tarot karta, ali tako ima i mali špil, srednji, veliki... Pa ovako, ajde sad da krenemo od početka. Znači, negde 1875-6. Je izašla knjiga autora Francuz Le Gebelin. I on je napisao knjigu koju ovi koji se bave tarotom zovu Tarot Biblija, što bi se reklo. I to je knjiga, Le Gebelin je bio Francuz, bio je prvo, zanimljivu biografiju ima, on je prvo bio protestantski sveštenik, pa je onda posle toga pobegao u Švajcarsku, pa je tamo postao poznati mason, čak je bio u loži sa američkim predsjednikom Franklinom i on je taj iz te neke zanimljive pozadine, i mason i sveštenik i ko zna šta, on je napisao tu knjigu prvu o tarotu sa objašnjenjem karata, sa objašnjenjem istorije i sa objašnjenjem šta koja karta znači. Znači, to je prva najveća knjiga, najpoznatija, i na koju se uglavnom svi vraćaju ili je dopunjuju. Ali ima nekoliko knjiga, čak i poznatih pisaca našeg Milorada Pavića. On je napisao knjigu Jedna ljubav u Carigradu, koja u stvari priča ide kroz čitanje tarota. Onda Umberto Eco je napisao Fukovo klatno, gde opet govori o tarot kartama. Jung, čuveni Jung je, na primjer, pisao o kartama, čak je on proučavao posebno neku kartu mag i svet. Onda Aleister Crowley, osnivač satanizma, najpoznatiji satanista, je napisao knjigu Tot Tarot. Tot je bog magije. I znači, posle ove prve knjige, mnogi su se tome bavili i knjige napisali i tako dalje, ali vraćamo se na ovu prvu koja je u stvari osnova Biblija. I ta knjiga govori o tome da je tarot potekao iz Starog Egipta, da je na onim papirusima, prvi su crteži karata bili, a na tome insistira ovaj satanista Crowley, jer on smatra da to ide iz hrama tog boga Tota. To je bog bio meseca, ali i bog magije, ali koga su satanisti obožavali. Oni su želeli da te karte možda jesu, jer Crowley smatra da su satanističke. E, te karte su se, znači, u početku, posle toga, raširile po Bliskom istoku i Severnoj Africi, ali kao karte za igranje. Samo za igranje, ne za gledanje sudbine. 78 karata igralo se, i čak se i igra tarot se zvala, koja je bila popularna, po njoj su karte tako i nazvane. E onda su te karte u stvari proširili druzi. Druzi su narod koji živi u Bejrutu, i ja sam poznao čak jednog druza, to je zanimljiva nacija, oni su muslimani koje muslimani ne priznaju za muslimane. Kao neka sekta koju ostali muslimani smatraju za jeretičku, zato što oni veruju u Allaha i u Muhameda, ali imaju mnogo učenja gnostičkog i posebno ovog nekog pustinskog, paganskog, preterali su s tim valjda u veri, pa su ih ovi odstranili. E, kod tih druza, tako čudnih malo sa tim svim religijama, su se te karte odomaćile.
E sada, i tu su malo helenizovane, znači pošto je taj ceo kraj Bejrut i ta okolina, oni su bili kolonija nekad Grčka i pod jakim uticajem Grčke, onda u kartama ima mnogo simbolike ovih grčkih bogova, ali to je samo ilustrativno, a ne u značenju. E, te karte, znači na te takve karte od Druza su naišli templari, koje ti pomenu na početku. I templari onda tim kartama koje su već postojale dodaju templarske simbole sa namerom da te karte naprave da kroz igranje u stvari prošire svoje simbole i svoje gledanje ili nalaze i tako dalje. Jer templari su, veruje se, postoje arheološki nalazi kopali oko ruševina hrama Solomonovog i tamo su najverovatnije iskopale neke stvari, neka dokumenta s kojim su velike pare napravili i ucenjivali crkvu, šta je, da je, ne zna se. Ali, na primjer, kazat ću to samo što se karate tiče sad, da ne tražim tu, dve su karte tu zanimljive, na primjer, što se templara tiče. I sve ove knjige uglavnom provlače. Čak čuveni masonski duet koji piše knjige Christopher Knight i Robert Lombs. Oni su napisali najpoznatiju masonsku knjigu Hiramov ključ. Ona je jako poznata. E, oni su napisali zajedno, njih dvojica, znači kao masoni, poznati masoni, time se i hvale, napisali su i knjigu Drugi Mesija, gde je jedno 30 strana posvećeno tarotu. Jedan, kako bi rekao, odeljak se zove tarot karte. Znači, time su se i ovi masoni bavili i to ozbiljno. I oni sada u tom 30 strana pokušavaju da dokažu neke simbole koje prolaze kroz karte, a koje su templarski. E, to je najlakše za kartu koja se zove Vitez Mačeva. Jedna karta se zove Vitez Mačeva. Na toj karti je konj na kome su dva viteza sa mačevima. To je znak templara, najpoznatiji. Taj znak i u ovoj karti apsolutno istovetan simbolu ovih templara, a opet ta dva na konju su u stvari kao simbol siromaštva u početku, jer su oni bili siromašni vitezovi zaštitnici hrama, a kasnije u stvari ta više simbolika išla na bratstvo i na povezanost koja je bila kod templara, a koja se produžila kao bratstvo kod masona. Znači, ta jedna karta, dva viteza, potpuno je templarska, a zanimljiva je priča samo za kartu koja se zove, na engleskom direktan prevod bi bio visoka sveštenica ili Hrvati kažu papisa, ne znam kako bi se ti rekao, ženski papa. Ta karta je u stvari zamenjena od Druza koji su tu imali svingu. A ona, nju su stavili templari zato što su templari verovali da je naslednik Hrista bila Marija Magdalena i da mu je rodila i ćerku Saru koja je posle krvno to prenala kroz Francusku. To je u knjigama Sveta krv, Sveti Graal i Dan Brown. A Dan Brown je bio Da Vinčijev kod. Znači, i ovi su templari verovali, znači, da je 13. apostol bila Marija Magdalena i verovali su da je ona bila u stvari prvi papa, a da je nju smaknuo Sveti Petar i da je ona namjerno u istoriji onda malo gurnuta u kraj, a ima tu neke istine zato što je ona sigurno zaslužila veće mesto u hijerarhiji, jer je bila prvi svedok gospodnjeg vaskrsenja. E, ona, znači, postoji kao karta zato što su je tu gurnuli templari koji su verovali u nju kao rodonačelnika te dinastije koja postoji. Eto, to bi rekao samo na neka dva primjera. I onda kad pomisliš sada da su te karte, kakve god bile, jako zanimljive, jer prvo ih svojataju masoni, pa onda ih svojataju ovi satanisti. S druge strane, popularne su njih, su cigani inače doneli preko Arapa prvi u Evropu, ali opet zanimljivo da na njima nije postojalo do te knjige nije postojalo
vraćanje, gledanje u sudbinu, nego se samo igralo. E, onda su počeli da gledaju u sudbinu, znači toga nije bilo u srednjem veku, to su počeli da gledaju ovi Irci i ovaj tamo gde, jer kod njih je bilo razvijeno to gledanje na ovu pagansku staru religiju, kao kod nas, na primjer, u istočnoj Srbiji, pa su oni počeli te karte da povezuju sa ovaj gledanje. E sad, kod tarota, znači, da skratim, postoji 78 karata, 56 plus 22, i svaka karta ima svoju značenje, ali je bitno, kad budem demonstrirao kako to izgleda, bitno je da karta ovde nije simetrična kao kod ovih običnih karata, nego drugačije znači da li padne obrnuta ili u uspravnom stanju. Znači, cela stvar kod ovog tarota, nema tu nečeg neprirodnog. To može da se nauči, svako to može da nauči da radi, to nije neki problem. Uzme knjigu, ode na internet i vidi koje su značenja. Međutim, značenja ima dosta. Značenje ima 78 puta 2, znači 150 trebaš značenja nekako da zapamtiš, što nije lako, nikako. Stvarno. I druga stvar je samo tvoja inteligencija lična ili sposobnost da ono što vidiš u stvari sklopiš u jednu priču, da delove mozaika sklopiš u jednu sliku, nema tu nešto naprirodnog, ne pada to sa neba ili nekih vibracija, nego jednostavno znaš šta je koja karta znači i onda pokušaš da napraviš priču. To je cela stvar. I onaj koji je dobar, taj čitač, znači može, znači treba da je u stvari inteligentan, jer inteligencija ti je snalaženje u novim situacijama. I ovdje imaš određene nove situacije i trebaš da to sklopiš u priču. Znači, po meni to gledanje u tarot, kako ću ja danas da pokažem, nema nikakve veze sa duhovnošću, sa, ne znam, proročanstvima, nego jednostavno to ti je čitanje karata po knjizi, po kako ide po udžbenicima. A to retko ko radi. I onda dok budemo to objašnjavao, ja ću i da govorim šta koja karta znači i kako se čita. Nekako to će da bude više predavanje nego gledanje. Kad onaj koji gleda ne objašnjava ti on ovo znači, ovo je zbog toga, nego on priča priču. I samo da na kraju da ti odgovorim na tvoje pitanje. Znači, ima veći broj tih špilova. Ovaj koji je napisao prvu knjigu, napisao je na osnovu nekog marseljskog špila koji je stigao iz Maroka, ja ću na taj da gledam. To je najpopularniji, a ima još nekih drugih. Što se tiče načina gledanja, opet ja gledam na najpopularniji koji je ovaj pisao, on se zove Keltski krst, gde se 10 karata odvaja. Tu ima raznih, neko, na primjer, ne gleda sve karte, svih 78, nego uzima samo veliku arkanu, znači 22, ima nekih u dva paralelna gledanja, ja znači gledam kako je bilo u knjizi, znači kako ide po pravilu, a da neke improvizacije i da neke druge načine gledanja tarata postoje u redu, ali ovo je, da kažem, najčešći i najpopularniji. Inače, evo tamo da sam živao u Australiji, svi gledaju na ovaj Celtic Cross, oni kažu, valjda je naš prevod keltski krst, trebalo bi. Koliko su predviđenja ili pogađanja tarot kartama precizna? Pa nimalo. Pravo da ti kažem, zavisi kako koga pitaš. Ja smatram da moram da priznam da, dajde da kažem nešto kontradiktorno. Ja smatram, ja ne verujem u to. Ja uopšte ne verujem, neće i u horoskop. Ne verujem ni u brojeve, ni u karti, ni u gledanje. A ima ovih ljudi koji veruju. I meni je prvo zanimljiva ta stvar da su mi se stvarno nekad, da ne govorimo o primjerima, imaš one psihijatri pa prišu naš svoje neke primere zanimljive, ja sam stvarno imao nekoliko zanimljivih primjera da sam ja sam sebe ovako upitao da li je stvarno moguće da se ovako slože karte za ovu osobu. Moram da priznam da mi se to dešavalo, ali i dalje ne mogu nekako sebe da ubedim da je to tako. Ne mogu da ti kažem, ima tu nečega, ali ja u to ne verujem. zato što sam takav čovjek, da ne verujem u nadprirodne stvari.
Pa onda sledeće pitanje je možda nema smisla, ali priča kruži da je igranje sa tartom zapravo vrlo, može da bude vrlo opasno. Da pa kako da ne može, nesna, pazi. Može da napravi veliki problem. Da, nije da, pazi, za to postoji naučno objašnjenje. Ja sam razgovarao sa psihijatrom u vezi s tim, jer ja, dok sam se ja jedno vreme čitao tarot, meni se desila jedna situacija da sam dovela, samo sam to čitao prijateljima, pa je neka moja prijateljica dovela jednog momka da mu gledam tarot. I to mi je, da se ne hvalim, ja to smatram da mi je onako vrhunac karijere, jer njega nisam znao uopšte, čoveka uopšte nisam znao, a pogodio sam mu neke stvari koje su neverovatne, na primjer, neverovatne. I sad je bila stvar da sam ja njemu gledao taj tarot i otišao je on, ja sam legao da spavam i onda sam se u sred noći probudio tako što sam presanjavao to gledanje i video sam neku drugu varijantu, pa sam onda skočio da je postojala druga varijanta, na primjer. I onda sam otišao kod psihijatra i ispričao priču i onda mi je ona rekla da čovjek koji ozbiljno gleda taj tarot, ne da je prevarant, ono, znaš, ovaj deje šibica levo, desno, vratit će ti se žena, a imat ćeš para. Ako ozbiljno ovo gledaš i ako ozbiljno razmišljaš o njemu, onda ti se dešava ista stvar kao kod psihijatra. Jer svaki psihijatar bi trebao da ide na ta čišćenja, znači posle ne znam koliko meseci kod kolege psihijatra, jer mu se od svakog ovog koga leči malo skupi ovaj, od tih ludaka pomalo i njemu dođe, razumeš? Tako ti je i kod gledanja tarota, ako to ozbiljno shvatiš. Ako to ozbiljno shvatiš, onda može da ti se taloži ovaj, svo to, sva ta priča i jednostavno da pukneš. E to sada onda, meni je to objasnila na drugi način ovaj, jedna prijateljica, da ima nešto đavolskog u tim kartama i da je bolje da se ne gleda. I to prihvatam, ali to je isto to, samo što je ona to shvatila kod đavola. I opet što je zanimljivo, da je meni druga psihijatar onako usput rekla, kaže, pazi se sa tim kartama, oni odvlače energiju. Tako kad čovjek sve to sabere, sva ta razmišljanja, i to ovako ne stručnih ljudi, pitaš psihijatra, nećeš pričati sad neko, s nekim ovaj, bezveznim, onda stvarno dođeš na odgovor na ove tvoje pitanje, da. Da, ozbiljno bavljanje tarotom, ako to neko krene ozbiljno da radi, ako misli da to radi, ovaj, ne može dobro da donese onom što to radi. Definitivno će malo da dobije nekih problema, da kažem psihičkih, ajde. Da ne kažem da poludi, ajde. Ja sam negde čuo, sad vi reci da li to tačno ili nije, da jednostavno gledanje sad, odnosno gledanje, čitanje, šta god, da bi tarot karte mogle da budu portal za ono strano. Koliko ima istine u tome? Ja opet gledam to da objasnim naučno, a ne duhovno ili tako dalje. Znači, to se, ja sam, na primjer, pročitao zanimljivu knjigu Dianetika, to je napisao Rod Hubbard, osnivač Sentološke crkve. I Rod Hubbard je smislio neki način lečenja koji nije priznat da je, kako bih rekao, naučan, pa onda ne mogu to da rade, da leče na taj način, pa onda moraju da rade kroz crkvu sentološku. I on je isto rekao, kao i Jung, da je podsvest, ljudska um je kao ledeni breg, gde na onaj vrhu je ono svesno, a dole je ono nesvesno. I sada Ron Hubbard objašnjava da tebi svi događaji koji ti se dešavaju u životu, razgovori, slike, sve što vidiš, sve što ti oko uradi, da to negde u mozgu se stavlja u neki fajl, što bi se reklo, i tamo stoji. I onda ti se iz tog fajla vraća da ti to ne znaš, tako što prepoznaš neke elemente toga. E sada, znači, jednostavno ako se previše udubiš, ja ne znam, da pogledaš bilo koju kartu, kod tarota je isto i zanimljivo kako izgleda on, kako bi rekao, dizajniran. Ja, na primjer, sam našao najbolji dizajn koji postoji, to je jedna umetnica, evo, zove se Noel, ona je iz Irske, i ona je poznati umetnik i ona je lepo napravila te karte da čak prvo je zadržala originalnu simboliku u potpunosti, drugo je napravila tako lepo da čovjek možda se podsjeti, ipak ne možeš zapamtiš sve, ali kad se vidiš tu te slike njene, podsjetiš se lako
značenja. Znači, ta kolorit, taj je jako bitan. I sada svaka karta, pazi, uzmimo na primjer, ti imaš samo jednu kartu, Joker, koja je na primjer najpopularniji, ili Luda, za nju, na primjer, postoje knjige koje se pišu, cela knjiga, kupiš knjigu koja se zove Joker. I cela knjiga govori o toj jednoj karti. A ta jedna karta ima na sebi, na primjer, bar 15 simbola skrivenih ili neskrivenih. I onda gledaš naučno, razumeš, ako ti u te karte gledaš i ako ti oko te simbole uzme i prenese u oko, a oko opet u neki tamo fajl, moguće je da ti se tamo sve pobrka i da spojiš nešto i da počneš na neki drugi način da razmišljaš. Mislim, to je naučno može da se dokaže da te karte vizuelno mogu da te poremete. Ja to ovako da izbacim ovako tvoje neke duhovna razmišljanja, nego da kažem i naučno dokazano to ne valja. Nikako. Nisu to nekako moje razmišljenje, nego prosto u razgovoru sa ljudima koji su se bavili tarotom, izučavali ono mladosti, svi prolaze neke faze, je li tako, ono mistike, ne znam, ili nekih preispitivanja religijskih i ostalih. I onda je, recimo, jedna od tih pogodnih tla je zapravo tarot i to vrbovanje, pojavi se neko društvo, tako, kao što, ne znam, ono, naučena drogu, naučena. I jednostavno, ljudi koji su otvarali tarot, čitali tarot, kažu da posle izvjesnog vremena, i većina njih je prestala, da posle izvjesnog vremena zaista počnu da osjećaju prisustvo nekoga ili nečega i da im se dešavaju... Znaš, s druge strane, da se uvek, kao i što uvek govorimo, da se postavi pitanje, na primjer, pitanje ko je hrišćanin. I sada po statistici 80%, na primjer, Srba su pravoslavni. Šta znači pravoslavan? Ajde sad ti meni kaži. Pravoslavan znači da si ti zaokružio kad si se opredljivo da si pravoslavan. Ne, pravoslavan znači da si kršten. Ako nisi kršten, onda nisi pravoslavan. Tako kaže crkva. E sada, da li pravoslavan znači da ti i poštuješ najosnovnija pravila pravoslavna, ako ne baš, ne znam, sve postove, ali da prihvataš tu veru da je Isus Hristos Bog i da imaš Svetu Trojicu, valjda to trebaš kao pravoslavan da prihvatiš. E, ako si pravoslavan, bar malo, ako me razumeš, bar dodirno, onda ti protiv ovog tarota moraš da si u potpunosti. Jer to su karte, 78 karata koji prvo ni jedan ni najmanji simbol hrišćanski nemaju, drugo, s jedne strane, o njima masoni pišu kao njihovim kartama, o kojima satanisti pišu kao kartama, nastali su od muslimana i nekih tamo staroveraca, znači tu ničeg hrišćanskog nema. Znači, po meni, ako si ti pravoslavac, onaj pravi pravoslavac, ti ne bi trebao ni da ideš da jurim za tim kartama, ni da ti neko čita, jer u tako nešto ne trebaš ni da veruješ. Kao što ne trebaš da veruješ ni u horoskop ako si pravoslavac. Ako ćemo tačno. Pa dobro, ne uvijek stoji ona priča da su zvezde pokazale u Trojici kraljeva i mudraca gde će se roditi sin Boži. I šta ćemo sa s time? Šta, pa šta znači zvezde pokazuju, to je tvoja teorija. Pa dobro... Ne, ja samo postavljam pitanja koja jednostavno ljudi koji se bave time to uvek navedu kao eto, to je opravdanje, ali ne znam. Mislim, sad ulazimo u pitanje koje čisto filozofsko, znaš. Izvini, ja sam to nekako izgleda nezgodno postavio pitanje, ali je zaključak da ove karte sa hrišćanstvom, da kažem, sa učenjem crkve i tako dalje i tako dalje, nikakve veze nemaju. Čak možeš po mnogim stvarima da ih nazoveš antihrišćanske po onome što imaju u svojoj simbolici. Znači, ovo su karte antihrišćanske, što ne znači da pravoslavci mogu da veruju da će neko da im sudbinu iz njih nađe, ali to su ne hrišćanske, nego antihrišćanske karte. To je razlika. Pa dobro, šta se to znači? Da li će se nama desiti nešto ako vi se budete tu otvarali i čitali tarot za nekoga, evo?
Dobro, mi znamo da smo... Pa ja sam, pazi, ja sam ubeđen u to da nema tog čoveka na svetu od ovih 7,5 milijardi koji može da kaže šta će sutra da predvidi neki događaj koji nije predvidiv, kako bi rekao. Ja mislim da to ne postoji. Tako da, isto tako, ne postoji tako ni karte neće da pogledaju, ali mislim da je zanimljivo da to otvorimo i da pogledamo šta kažu, jer oni koji veruju, pazite, oni koji veruju, onda nek veruju da je ovo tačno. Oni koji veruju karte, koji veruju da karte imaju simboliku i tako dalje, onda oni nek poveruju da je ovo što ću ja da ispričam večeras o predsedniku tačno. Dobro, šta ako se hipotetički desi to što vi sad naučite, daj se, šta ćemo sad? Pa slušaj, ja sam u životu više puta razgovarao s nekim, pa sam mu objašnjavao da mi se dogodi u životu neke verovatnoće koje su neverovatno, neverovatno male. Neverovatno male da mi se desi to i to i to se desi. Znači, to ti je kao u sportskoj prognozi, razumeš? Uvek postoji šansa da se nešto desi, samo pitanje kolika je kvota. Tako što ja god kažem može da se desi, a ako se desi, onda možeš da kažeš eto, desilo se i to što je ovaj pročito po teoriji verovatnoće da je moglo da se desi. Eto. Dobro, hajdemo onda da gledamo, isto se dogovorili, bila je priča o kome ćete da gledate, pa, koga ćete da kako kažem, ko je bio najzanimljivija ličnost, pa smo došli do zaključka da je u današnje vreme nema zanimljivije, nema zanimljivije čovjeka. Nema konkurencije uopšte. Nema. Niti ovdje, ni šire. Karte smo postavili kako? Odnosno, karte ste postavili kako? Pa ovo je postavljanje karte Keltski krst. Znači, prvo se stavlja ova karta, pa ova, pa onda ova ovde, to je znači kao krst i ovo se zove štap. Ove tri, četiri karte i sada će jedna po jedna karta da se otvara i posle da se objašnjava, a posle da se, kad sve budu otvorene, onda imamo kao i finalno objašnjenje. Da krenemo, bit će jasnije kad krenemo. I da kažem da su po meni najznačajnije, znači, karte, ako govorimo o Aleksandru, znači o nekoj osobi, ova prva, koja je njegova glavna karakteristika i ova zadnja, nama verovatno, pošto nam je predsjednik, šta će s njim da se desi. Znači, idemo od karte broj 1, a to je glavna karakteristika Aleksandra kao čoveka. E, vidite, ovde je sada zanimljivo, gledamo odma pa tako da je karta došla naopako, što bi se reklo, i ova je karta mesec. Karta mesec je znači iz velike arkane i ona uglavnom označava osobu koja ima nekih, da kažem, psihičkih problema. U nekim psihičkim problemima, u nekom mraku. I ta osoba je veoma često, znači ovde gotovo sigurno, nezadovoljna nečim i u stvari nesrećna osoba, nečim razočarana. Ali ovo sunce koje se vidi ovde na glavi, to je znači neka refleksija, kako se zove, i ona je tu relativno pozitivna, jer smatra se da čovek iz tog stanja u kome jeste, znači iz stanja tuge i te razočaranosti, može da izađe. E sada, zato što je mesec, sad gledamo s ove strane, odavde, jel tako, pošto je naopako okrenut, to znači da Aleksandar, ako hoće da izađe iz ovih problema tuge i te nesreće, kako se on osjeća, on mora da savjetuje se sa nekom pored sebe, a ne da sluša svoje instinkte. Zato što da je mesec uspravan, onda bi bilo da sluša svoje instinkte. Ovde ne treba da sluša svoje instinkte, da se pravi pametan, nego da traži neku stručnu pomoć. I isto kod obrnog meseca je zanimljivo da te osobe imaju veoma, veoma, veoma izraženu ljubomoru. E sad, ta ljubomora, ona može da bude i ovako prema ženi ili prema partnerki, kako bi rekao, devojci, ali može da bude i ljubomora u smislu zavisti. Sada
onaj koji čita tarot, znači zavis, sad vidi ako, ako je ovaj neki bio razveden, onda će da mu kaže da je ta razvedenost došla zbog njegove bolesničke ljubomore koja može jako da bude izražena, a opet ako pita za neki biznis, onda zavisnosti od pitanja može to da kaže da je zavidan na uspehe drugih. Znači ili je neka jaka ljubomora ili je neka zavist. Ali opet kažem, negativna mu je ova karta, znači da ima neki problema jer je mesec tako računa se kao, kao neki polumrak, kao nešto gde ima psihičkih problema, ali je pozitivno da iz toga može da se izađe. Tako mesec kao karta, znači u nekim problemima, ali ipak ima svetla na kraju tunela. E, ova druga karta, ova sad koja sledeća ide, ona je karta koja objašnjava koji je uzrok ovoga što smo prethodno rekli. Zašto je on tako čovjek nesrećan ili zašto je to, zašto je toliko nesrećan čovjek? A ova karta se zove četiri štapa. Četiri štapa je sad, ajde okrenut ću ovako, možda će bolje da se vidi, ali ona u uspravnom stanju. Četiri štapa je karta koja označava da da je postavio, znači ovaj mladić u sredini razgovara sa kraljem i kraljicom, a u pozadini je brod. Znači da je imao veoma važan razgovor na vrlo visokom nivou od koga je u pozadini nešto i jako zavisilo. Ali ova karta uvek predstavlja propali dogovor. Znači da mu se desio neki vrlo visok razgovor na nekom vrlo visokom nivou od koga je nešto se očekivalo, ali je to propalo. Propalo i to ga pravi sada ovako depresivnim ko što jeste. Znači, glavni uzrok je neki propao dogovor, da tako kažem. Ne, da je lošu odluku doneo. Ovaj ovde u sredini, on donosi odluku. Znači, on je veoma lošu odluku doneo i to četiri ova štapa gore, znači u nekom emotivnom naboju donio je lošu odluku koja ga je napravila depresiju. Ovo... Recimo, hoćete, ako sam dobro razumio, da kažete, na primjer, da je kao klinac imao neke neostvarene snove... Ne, pazi, to nije to, to je nešto iz skorašnjeg života. Možda je, na primjer, nešto odlučio negde, ko zna, ne znam, u Japanu ili Kini ili bilo to, ali neko je odluku donio koja mu je loša bila. Jel ova sledeća karta? To je sada, ona se zove podsvesni uticaj. E tu sada, to je jedina karta koja govori kao da li nešto iz podsvesti, obično iz rane mladosti, ima uticaja na njega. I ovde je to, znači, devet ovih baklji ili štapova. E, sada, opet ja da stavim ovde, ne znam gde se najbolje vidi, to... Vidi se dobro i tu. E, ako se vidi, znači to uglavnom, ne uglavnom, nego označava da je on kao mlad, znači u ranijoj mladosti, imao neke bitke, veoma velike bitke, u koje, kao i ovde štapovi, opet ta emocija, u koje je bilo uloženo mnogo emocije, ali je ta bitka izgubljena. Znači, nije uspeo da dođe do cilja. Kao što se ovaj brod zaglavio, a nije došao do ovih svetlosti. Znači, ova karta predstavlja u stvari bitku u koje je on mnogo, mnogo, mnogo uložio, ali nije došao do uspeha. Sad ne bi ulazio, to može da bude čak nešto iz srednje škole, ako je teo da bude predsjednik razredne zajednice ili vođa navijača, znači nešto iz rane mladosti. Jer sad idemo, ove sledeće tri karte, ova, ova i ova, su bliska prošlost, sadašnjost i bliska budućnost. A bliska znači jedno godinu dana, ne mislim na dva, tri dana. Znači bliska prošlost je devet mačeva. Pravo da vam kažem, meni neke ovde stvari ne deluju mnogo logično, ali ja ću da pričam jel tako, šta karta kaže. Pazi, ovaj devet mačeva deluje na slici jako, jako gadno, ali nije toliko gadno. Ona govori o strahu, jer je ovaj dečko ovde koji stoji je jako uplašen, ali ovde teorija da je on, znači, što bi rekla knjiga, on je uplašen
iracionalno. Znači, on se plaši nečeg što ne postoji, tako karta kaže. Znači, da je on u skoroj prošlosti imao nekih velikih strahova od nečega što u stvari i nije zasluživalo taj strah. Imao je te iracionalne strahove. Ali dobro mu je da je da je karta uspravnuta, to što znači kad bi shvatio to da bi se toga oslobodio. Jel da mu je obrnuta karta, znači da bi mu ti iracionalni strahovi trajali do kraja života, znači ako je postao svestan toga, u redu mu je, ali ako nije postao svestan, to će da mu se vuče. Ova karta je on danas, znači sadašnjost. To su kočije. E sad vidite, kočije da su uspravne bile bi odlične. Zato što znače snagu, pobednika, energiju, kako bi rekao, zanos pobednički, što bi u sportu rekli pobednički mentalitet. Međutim, obrnuta ima drugačiji značenje, a to je da je neko koji izgleda kao snažan, a u stvari ima problem sa... Confidence na engleskom je samopouzdanjem. Znači ima problem sa samopouzdanjem koje mu je nestalo zbog nečega i trenutno, to znači samo sad. Znači nije on u prošlosti imao taj problem sa samopouzdanjem, nego je to sad. Sad mu je naišlo samopouzdanje i toga, to je, kako bi rekao, poprilično loše, jer ko što znaš... Ja se izvinjam, moram da prekinem, to je... Pa vi sve ovo što ste do sada rekli, ovo ne da nije antireklama za tarot, nego ste sve živo ispogađali. Dobro, pa sad desi se sve koje iznenađenje. E sada, uvek se desi i ne mora da znači, nemoj sad ti da, vidiš, ovo je budućnost. Pazi sad. Pa znaš šta, sad zavisi, pazi, ovo ti je jedna od lepih mogućnosti, na primjer, da vidiš kartu kao mrzitelj Vučića i kao ljubitelj njegov. Jer ovde pokazuje se da će u skoroj budućnosti da dođe do velike bitke i da će kula biti srušena i kula će biti srušena od Boga koji ima trozubac, znači od stranih sila. Znači, ako bi... Kula je Vučić i njegov sistem. E sada, slušajte ovo, ovde može da znači da će taj njegov ceo sistem da kolapsira, kao što je kolapsirala ova kula, ali uz pomoć Božiju, što mi možemo da kažemo strane službe, jel tako, to je Bog za nas. To bi se reklo na recimo Englese. Ali, pazi, ovde postoji druga mogućnost, da će on sam da praktično sruši svoj sistem i da vaskrsne sa kao nov. Znači da napravi neku tešku čistku ili neki težak puč i da nam kao drug Tito ostane do kraja života. I ja bi ovu kartu protumačio kao il pokojnik il pukovnik, znači ili će da mu pukne ovo kao što puca ova kula, ali ne daj Bože može da budu, definitivno će biti nekog pucanja. Znači, pucanja mora da bude, i to ozbiljnog, što kažu tarabići, kako su oni te rekli, tumbaće se nešto po svetu, tako ova karta kaže da će definitivno nešto ozbiljno da se tumba u Srbiji. E sad, pazi, ova karta ovde bi trebalo da bude od Aleksandra, pošto mi ga gledamo kao predsjednika našeg, najbliži saradnik ili nekom kome on najviše veruje, ja mislim da je to... Ja sam razmišljao ko to je sigurno Suzana Vasiljević, koja mu je savjetnica za štampu. Ne znam da li znaš nju, da. Ne znam lično da. E, vidiš, evo ga prvo iznenađenje, da ne kažeš da je to tako. Ova karta predstavlja Suzanu da je u dubokoj... Ili već najbližeg saradnika. Najbližeg saradnika, ali kad smo ga već prozvali, onda idemo na njega. Znaš, kako bi rekao. Ovde predstavlja Suzanu kao izuzetno u teškoj depresiji. U teškoj depresiji, još je karta obrnuta, teška depresija. Depresija, vidiš, nastaje tako što njoj sa dve strane govore različite priče.
i ona se sada suočila s tim da sa dva izvora ima potpuno pogrešnih, suprotnih informacija koje sada nju prave pritisak, pa je pukla, izgleda totalno. Ovo je meni iznenađenje, jer ja nju sam gledao na televiziji, ona deluje tako lepo i veselo i zadovoljno, da to meni je ovo nelogično, ali dobro. Ovo je sada Vučić kao ličnost. Ovo je... Obrnuta neka žena. Obrnuta kraljica Mačeva. E, vidiš sada, kraljica Mačeva je jako pozitivna, ali obrnuta nije zato što joj se dodaju negativne osobine koja ova nema. A ova originalna, a i ova druga, ima osobinu inteligencije, zamisli, i ima osobinu snage. Ali u obrnutom položaju se dodaju negativne osobine pakosti i podlosti. Tako da, a to što je sada, a u slučaju kao u ovom, kad se pojavi žena kod muškog ili muškarac kod ženskog, znači da tu možda ima nekih mogućnosti jačih ženskih gena, da kažem. Ajde. I ova karta je karta opomene. E, vidiš, ova karta, Magicians, o njoj je pisao i Jung. Znači, jako zanimljiva karta, ali pazi, pošto je opomena, onda uzimaš najgore osobine tog maga, zato što one dobre sada s njima ne treba opominjati. Ali je mag u suštini jako sposobna ličnost sa mogućnošću manipulacije, sa tako nekim dobrim, što bi se sad reklo, menadžerskim osobinama, i nekako mag je onako sposoban, vešt čovek. Međutim, ono što su njegove loše osobine, to je arogancija i neslušanje drugih i samovoljnost neka. Pre svega ta arogancija da misli da je najpametniji, da čak ima, što se kaže u psihijatriji, sindrom Boga. Znači, ovo bi mu bila opomena bi bila, pazi, ako malo sredi te osobine, tu aroganciju i to napumpavanje, jer može da ti šteti, to te opominje karta. Hajde da vidimo nešto šta nam je u zadnjoj. Obešeni čovjek. E sad, obešeni čovjek je opet karta iz Velike arkane i on izgleda jako jadno i gadno, ali i nije. Je li on pre svega, izvini, sad ne mogu da vidim kako bi ovo sad objasnio, jer glavna karakteristika obešenog čoveka je mučeništvo i žrtva. Mučeništvo i žrtva. I sada, na kraju, ja bi mogao da zaključim da će, ali pazi, pozitivno mu je što je uspravna karta, zato što ona znači da to mučeništvo i žrtva mogu i da prođu, a mogu i da ostanu. Ali da mu je bila obrnuta karta, to bi mu bilo zacementirano ostavljanje. Znači, ovdje postoji mogućnost da se oporavi, ali je njemu sudbina da će da bude, da će za nešto da se žrtvuje, i da će zbog toga jako da propadi. Neka žrtva je u pitanju, nešto će morati da žrtvuje, bojim se da nije Kosovo, ne daj Bože, ali ne znam šta je. Ja sad kad gledam ove karte, znaš šta mi je prvo pada na pamet? Pada mi na pamet da tri karte koje su jako važne, kakav je on, 1 i 2, i ova karta kakav je danas, one su došle u kontrasmeru, a da su došle u pravom smeru, prikazivali bi ga u izuzetnom situaciji. Naprimjer, da je ova karta došla samo ovako, ova ovako, a ova ovako, onda bi to već bilo apsolutno jedno
hvaljanje njega kao ličnosti izuzetno. Ali sad, pošto su te karte sticajem okolnosti i tvog mešanja za što si ti kriv, došle ovako, razumeš, onda je to suprotno. E, kod situacija kad imaš mnogo karata koje su došle u suprotnom pravcu, pa onda ugrozili onaj potencijal koji je bio, onda tu postoji takozvana potencija neke bipolarnosti kod ličnosti o kojoj se govori. Tako ja evo, samo da ako mogu pazi, ovde je isto nezgodna stvar da ti u stvari ne bi trebalo da gledaš karte za nekog koga poznaješ. Zato što onda kad zaključuješ nešto, to ide kroz tvoju podsvest, pa ponekad zaključuješ ono što bi voleo, razumeš. Naprimer, ja sam se zato trudio da za svaku od ovih kažem knjišku definiciju, a ne sada da ja mozgam na osnovu toga što znam šta je on radio ili kako je radio, šta će da mu se desi. Ali po meni je ovo jako zanimljivo, ovo rušenje kule koje nam predstoji i neko mučeništvo koje je tamo. Bojim se da nam, ne bojim se uopšte, pošto ne mislim da karte govore o budućnosti, ali kažem da onaj, da ako smo ovo gledali na neki način knjiški, ovo pokazuje da nam stiže neka velika borba, a posle toga period nekog kajanja i mučeništva ne izgleda mi dobro. Jedino što mogu da konstatujem, ne znam, ostaje vreme da pred nama pa ćemo videti, ali ono što mogu da konstatujem da do sada ovo sve što ste rekli, tu čini mi se da su karte pogodile sad. Pa ja ne mogu da kažem, znaš šta, jel, ko što rekoh, na primer, svaka od ovih karata, ako neko, na primer, hoće, ako ima volje i snage, evo, na primer, može, ja sad to ne znam, može da, na primer, ukuca mesec, tarot, i onda će da se pojavi jedno, dve, tri strane objašnjenje o mesecu. Šta on znači, kako se ta refleksija pravi i tako dalje. Znači, onaj koji čita tarot praktično bi mogao od tih nekih 4-5 objašnjenja uvek da nađe i neko koje bi mi godilo, na primer, predsedniku, da kažemo tako. Ali evo, ja nadam se da smo skinuli neku mistifikaciju sa ovog gledanja u tarot i da je nekom ovo bilo zanimljivo i možda i korisno. Pa dobro, danas smo recimo svašta naučili, kartama možemo verovati, a i ne moramo. E sad, ja bih volio da napomenem nešto, a to će biti na... A to je da je ovo sve rađeno, da ovo ljudi ne misle da je sad nešto mi predviđamo bilo šta, ne, ili da ne da Bog zovemo na rušenje kule ili šta god, već ubijenje bilo koga ili mučenje. Moram da kažem jednu zanimljivu stvar. Sad možda sad ovako jako, jako ozbiljno, verovo ti ove karte ili ne verovo, i bilo verovo pričam ili ne, ali ja se posle ovih 10 minuta gledanja ovih karata osjećam umorno, kao da sam ne znam koliko pričao ili radio, stvarno ovo deluje. Ali moram da kažem da ja sam rođen u ovoj zemlji Srbije, u ovom gradu Beogradu, i tu mi je celokupna i rodbina i prijatelji, i tu ću ja da ostanem i imam svoje mesto i kasnije na centralnom groblju na Voždovcu, i ja ovoj zemlji sve želim najbolje, koji ti i ko svoj, koji svaki građanin, i voleo bi da izađemo iz ove krize, da počnemo bolje da živimo, da imamo veći standard svi i da budemo bogatija zemlja, znaš, i nadam se da će to da se desi. Ali kada vidim ove karte kakve su, vidim da je moguće da nam se desi i neki loš scenario, ali mislim da ćemo to da sve preživimo, ali ajde da navijamo. Žao mi je što najiskrenije mi je žao što u kartama nije sad nešto preulepšano pa da se neko tu raduje, ali
možda ako budemo još jednom gledali za nešto drugo, da će doći do nekih veselijih tonova. Dobro, ja moram da pitam zašto je to bitno kad ste sami rekli da ne volite tu kartu. Šta se, znači, po vama ovo je sve ovako glupost, tako da ajde. Pa možda je to nešto, pazi, ne mogu da ti objasnim, možda sam ja pod uticajem toga, jel tačno ima tu neka vizualno, ne verujem da su ove karte tek tako napravljene, tako kad vidim onog obašenog čoveka, meni se ovako prenese tako neki utisak, kako bi ti rekao, neke depresije, ne znam zašto, samo što sam vidio tu kartu, da je nisam vidio, lakše mi bi bilo, ali to je valjda subjektivno samo.